Dobro jutro, dobar dan, počinjemo novi vlog. Izvinite na frizuri, ali ovo mi je jutarnja frizura. Šnalicu zakačim bukvalno, samo eto toliko da ne počupam nijednu dlaku sa glave i onda mi se desi evo da mi ispadne ovako po koji pramenčić. Ali nema veze. Popila sam kafu, uradila u garaži šta treba, ono kukuca sredila, obavila sve ono jutarnje što radim inače po kući, izluftirala, prebrisala malo stolove, pokupila krš, sredila sudoperu i samo sekunde da vidim, pošto znate da ne vidim baš dobro, pogotovo kad se šminkam ovako u ekranu telefona. Zaboravila sam ono malo ogledalca, donesem ovdje u kupatilo, da stavim malo samo pudera i moram u grad. Da. Idemo u grad, Mića će me dovoziti. Moram do apoteke, one radost, mladost, kako se već zove, da kupim sve što mi treba od sanitarija. Da, prašak, omekšivač, nešto za WC šolju, nešto za lavabo, neku kremicu za ruke i tako. Tako te neke stvari, prašak za veš, da. Svašta mi treba, tako da ću da uzem, naravno, ako budu imali, jer desi se nekada da nema. I idemo na plac. Još nešto ćemo u gradu uspud da završimo, sad do pijace i idemo na plac, moramo da pustimo vodu do česme, zato što ja ne znam da li će više biti zime i ako bude zime, pa mislim, valjda neće zalediti ta cev od one šahte na ulazu u dvorište do česme. I idemo do grada da obavimo te neke stvari koje smo isplanirali. Tad započeo novi vlog. Da, a nadam se da ste mi dobro. Vidimo se kasnije, pa ćemo pričati. Sklonila, ovo sam još pre neki dan odradila, sklonila sam ono začinsko bilje jednogodišnje i imala sam ovde, zaboravila sam kako se zove, jelenski rogovi ili kako već, osušilo se, pa sam i to izvadila, podjubrili smo malo i to sam tu motičicom lepo i onim malim mašovčićem sredila. Višnjice smo presadili, to ću vam posle pokazati, lavandu sam okopala, maline, bašticu smo sredili, još samo da se isfrezira na proleće. Malo smo nađubrili, tako da je baštica spremna. Sve sam iz onih žardinjera donela, vidjet ćemo šta je ostalo od njih na proleće. Hoću malo, ponela sam ovu rukavicu, najlakše mi s ovom gumenom rukavicom da čupkam ovu travu između. Imala sam jagodice i sredila sam i ovu stazu, odnosno napravila sam ovu stazu. Znate koliko nam znači ovo ovde, da ne bude kaljavo, to ću da operem na proleće, jel? Ovo smo poređali prošle godine, da, a ova dva reda sam ja sada poređala, lepo utabala i to će još da malo potone, da bude jednako sa ovim i super. Idemo do ribizli, izgleda da su se primile. Tako da vidjet ćemo šta će biti od njih, tu je zova, smokve su se osušile, to znate. Dosta smo i danas uradili. Koristit ću ih na leto, naravno, za lepu giovu. Prošle godine sam baš bila prezadovoljna sa lepim giovom. Cvetao mi je celo leto. Ne znam šta bih mislila o ovoj zimi, pravo da vam kažem. Iskreno, i volela bih i da ne bude više zime. Smučilo mi se ova zima više. Eto, neka ne bude zime, kome treba zima, neka ide na planinu i to je to. Mislim, ovo stvarno nema smisla. Jesmo, treba da uradimo, to treba ove godine se dogovorimo, da vidimo koju ćemo. Slegla se zemlja, tako da treba da se sve to završi. Sva ova creva treba da se pobacaju, da se kupe nova. Đubreta ima na sve strane, ali to neću danas. To ću jedan dan kolica da uzmem i još nisam ono lišće od gladiola bacila u kontejner. Odnela sam samo lukovice s Nike. Pošto sam odustala, nema šanse više nikad gladiole u životu da sadim. Smučila sam mi se prošle godine. Ove godine ću samo baštu i oko bašte, to malo cveće oko kuće. Vidite ove ruzmarine kako su lepo napredovali. Baš lepo. Nadam se da će se i ona ispred kuće primiti. I tako nešto što ne iziskuje previše nekih obaveza. Da se pohvalim. Bila sam vredna. Svaki put pomalo se uradi. I eto, fizički rad. Nema ništa bolje za psihu, ozbiljno vam kažem. Samo fizički rad. I što gluplji poslovi, da ne morate da razmišljate uopšte. Samo onako da se dobro oznojite i bukvalno kao neka meditacija vam dođe. Razmišljate o toj jednoj stvari koju radite,
a nekako na sve ostalo za par tih minuta, pola sata zaboravite. Da, to je to, sve sam vam pokazala. Rekla sam šta ću gde i eto. Ja sam izgubila peglu. Dobro jutro. Izgubila sam peglu za kosu. Znači, ja razumem da neko izgubi četku, da neko izgubi vikler, da neko izgubi, ne znam, parfem, da neko izgubi telefon, sve razumem. Ali peglu za kosu, koja stoji u fioci, i uvek stoji u fioci, i nikad, eventualno možda na stolu, ono, ako je ostavim na sto, da se ohladi, ako nemam vremena da čekam, ili ovdje na ovu klasičnu stolicu, ako nemam vremena da čekam da se ohladi, pa da stakujem u fioku. Ja sam izgubila peglu. Znači, strašno. Nema je nigde, kao da je u zemlju propala. Sada razmišljam, da li sam ja možda prošle godine nosila na plac, ali ne mogu da se setim da sam se prošle godine pegla. Mislim, sve sam radila, samo se nisam fenirala i peglala, to sigurno. Na koliko god smo išli onih proslava i ne znam, ni ja, sećate se prošle godine, mislim da sam uvek išla sa nekom punjicom, da li toliko je bilo vrućina, da sigurno nisam palila peglu. Ali nje nema. Nema. Dobro, ajte, vidit ćemo. Mislim, moram je naći. Nikom je nisam davala. Nema je dole kod Ane, nema je u kupatilu, nema je ovdje. Tražila sam svug, da čak sam tražila i po ovoj jednoj kutiji koju sam ostavila ovdje. Nikako da kupim kartu za đubre da imam ovdje za ovu sobu. Zato što bi uvijek bila puna, znate, ono, kad nemate kantu za đubre, onda jednostavno nemate đubreta ili eventualno ima neki, poneki papirić pa ga ponesete kad pođete ka kanti. A kada imate kantu, onda je večito puna. Mislim, stalno ima nešto da se baci. Ali sam odvojila jednu kutiju, evo je, od nekih cipelica i polako je punim. Trebalo bih definitivno da kupim kantu. Čak sam i u đubretu gledala. Znači, nema je nigde. Eto, šta bih vam rekao. Ova kobila samo što se nije polomila. Ne znam da li vidite naglaseno u tamo stranu. Ja sam je prislonila uz zid, ali samo što nije pukla. Definitivno ću morati da se rešavam polako nekih stvari, ali o tom potom. Planiram posle rođendana baš napravim oko čistku. Prvo zato što skoro sam došla do cilja i imam u planu da vam snimim jedan video, čak ste mi pisali u komentarima, zamolili ste mi da sa vama podelim svoje iskustvo i da vam ispričam, mada ste vi to i tamo i prošli sa mnom kroz sve to i znate koliko sam bila i nervozna i gladna i kroz svakakva stanja sam prolazila, ali hoću onako na tenane da sednem i da vam ispričam, moram da zapišem da nešto ne zaboravim. Da se pripremim malo za taj video i da vam, i da vam ispričam kako smo prolazili kroz taj ceo proces, koliko smo puta kršili, da li smo sve baš merili u gram i tako dalje i tako dalje, da li smo jeli sve po spisku ili smo možda malo nekad nešto promenili, koliko smo smršale Janči i ja. Možda i ona bude htjela da sedne sa mnom pa da doda koju. Uglavnom, u planu mi je i taj video da snimim, ali kao što sam rekla, za neko ih možda 10-15 dana, zato što očekujem da ću za 10-15 dana doći do tog cilja koji sam zacrtala. I snimila sam, da, u prethodnom videu, odnosno podelila sam sa vama neka svoja negativna iskustva kada su u pitanju prijatelji. I nije Nina, nije niko koga znate iz mojih videa. Možda znate, mislim, ovako, ne mogu da kažem da ne znate osobu, ali nije niko, bar mislim da nije, ko se pojavljivao u mojim vlogu, čovjek ne poveruje. Ko mi je napisao da je upropastio naočar sa lakom za kosu? Zato nosim sad ove stare, posle ću da stavim nove. Ne mogu da se setim, neko od vas mi je pisao da, pošto sam ja rekla da sam čula da ne oštećuje kosu lak. Vi ste napisali ne oštećuje kosu, ali zato zna da upropasti stakle na očarima. Tako da sam zato u starim, odnosno imam stare, posle ću da ih promenim i idem dole da
popijem, dopijem kafu koju sam skuvala još pre sat vremena. Da, obujem cipele, neću da nosim ni jaknu, ni prsluk, ništa, bukvalno ću ovako da odem, treba da odem do Maksija i do Kineza, možda se vratim do Pepka. Spisak mi je toliko šaren da ne mogu da vam opišem. Znači, ide sirće, hleb, guma, ona guma, za, nešto nam se tu zapušila, ova bosla bije, curi voda, pa, a ja nemam gumu. Mislim. Šta da vam kažem? Da kupim tu gumu, da kupim držač za mobilni za auto, da šta još imam napisano na spisku? Mislim, toliko šareno da nema šanse da nisam zapisala, sigurno bih nešto zaboravila. Imamo slavu za 3-4 dana kod kumova, tako da hoću da pogledam, imam jedan rođendan, tako da hoću da pogledam te neke sitnice, da li bih mogla nešto da kupim možda za poklon. Krenula sam bukvalno ovako, da li je proleće u februaru? Da sam jutro sa mamom razgovarala, setila sam se 2000. godine, u februaru je bilo, pa ne znam, možda je bilo i toplije nego sad. Ali uglavnom, ja imam sliku, trudna sam bila sa Anom, i imam sliku, sedim na terasi u haljinici na bretele, jednoj plavoj sa cvetovima, prelepa haljina, možda nađem sliku, pa ću vam pokazati. Februar mjesec. I evo, 24 godine kasnije, malte ne u kratkim rukavima, ja također u februaru idem na. Promenila naočare, tek sam sad vidjela, sva sreća nosim ih u torbi. Bar da sam ove obrisala, nego vozim i vidim da ne vidim. Mislim, razumete što hoću da kažem. Ne znam šta se dešava, da povučem ručnu, tolika je gužva ispred Maksija. Mislim, kola... Ne pitajte, ne možete lepo ni da vidite. Nebitno, tolika je gužva da sam se jedva parkirala. Meni treba malo više prostora. Ja nije valjda da sam ih zaboravila, uvek su mi otašni. E, nisam, tu su. Došla sam do Maksija. Prvo, hoću da... Nezgodno mi držim u levoj ruci. Hoću prvo da kupim ono hitno i bitno. Sam držač. Sam da ga namestim, ajde pa ću da vam se ja. Moj je telefon toliko težak da nijedan držač ne može da ga drži. Jednostavno ne može. Mislim da ima 500 grama telefon. Izvinjavam se. Pokušam da ga namestim ovdje, zato što će ovdje najmanje da mi smeta. Ali... Samo malo. Ne može. Ne može, vidjeti, prevrne se. Toliko je težak da... Ja, ne znam što da radim. A odličan je držač. Ovakav sam sličan imala pre i baš mi se dopadao. A sada ga stavim ovdje i ovdje će da mi pada telefon isto. Jednostavno je težak i to je to. Ne može. Sada sam kupila ovog praška za paučinu. Taj držač za mobilni i gledajte sad ovo. Gumice za rubi. Cediljku za čaj. Nećem, šareno. Uzela sam jednu ovu silikonsku da imamo za, da ne grebemo one tiganje. Nikad dosta ovih, imamo ih nekoliko, ali nekako kad god mi trebaju, sve su prljave. Tako da sam uzela ovu jednu crvenu. Uzela sam ovu jednu bočicu sa raspršivačem, treba mi ovu malu. I kupila sam kokama igračke. Pogledajte. Vidite kako su. Uzela sam 3. E tako, idem unutra. Idem da naspremam doručak, mi ćemo već čekati, vidim da je stigao, vratio se sa plaša. Evo ga, sunašce, probija se polako kroz oblake. Ispolivam cijelu tu škabinu, da zatvorim kupatilo, upalim ventilator i da neka se to luftira, posle ću doći da je izribam. I da naspremam doručak, za ručak ću danas da pečem pile, verovali ili ne. Umem da spremim. Bukvalno sve, da skuvam, da dinstam, da pečem, da napravim kotlić, šta god, od kojeg god hoćete mesa, da li je divljač, da li je neka domaća živa, sve. Ali da ispečem pile, onako, da ispečem pile u rerni,
Nema šanse. I probala sam nekoliko puta, nikad mi nije uspelo. Jednostavno, ne znam šta mu uradim. I rešila sam, juče sam kupila u Maxi malo neko pilence i rešila sam danas za ručak da nam ispečem, da pokušam da nam ispečem pile. I uzela sam kesu spanaća, pa ću napraviti samo spanać kao prije. Lajkujte, pretplatite se na moj kanal ukoliko već niste, besplatno vas i volim sve i vidimo se uskoro.